Zdravo, dragi jarci. Jedan dančić, možda kasnije, bila sam na putu. Da vidim kakve su vaše energije za ovih nekoliko dana. Ako vam se ništa ne dešava, nemam prazne karte. Pokrenite se, nemam samo dobre karte, nemam samo loše. Da vidimo, gledam za ljubav, a vi prebacite da imamo kovar. Imamo kartu istine, imamo kartu socijalnih medija, otvorenih prozora na mrežama ili izlazak iz komfort zone i imamo poziv na neku avanturu. To može biti upravo ono što sam ja odradila onaj put, na primjer. Kao da idete u potragu za nekom istinom. Kao da pokušavate nešto da saznate, da izvučete kroz internet, kroz mreže, kroz tarot, kroz horoskop. Može biti bilo šta od toga. Po meni, pošto je ova avantura, to je nešto na blic, može vam ovih dana mijenjati vaš svijet. Mislim, meni to liči na moj put koji sam imala pa tako nešto, ali eto, baš se povezalo. Hajde vidimo vaše energije kakve su za ovih nekoliko dana. Trebalo bi da krenem polako čitanja za jul. Nije polako, boga i brzo. Mislim da ćete vi dobiti već sutra u članstvu. Tamo ste dobrodošli. Sve osim nedeljnih je tamo. Da vidimo, as pehara, karta pravde, 5 mačeva, kralj pentakla, vitez pentakla, ljubavnici, hierofant. Ne znam da li vi kontate kad ja kažem ulazi neko novo u život. To može biti energija koja je već u životu. To vi znate da li je prošla, sadašnjost, budućnost. 2 pehara. Meni se ovo sviđa. Jako. Ajmo još karte da vidimo. 6 pentakla. 3 pentakla. Empress. Visoka sveštenica, odlično. As mačeva. Dobro. Rekla bih da su u vašem životu potpuno nove energije, možda i nova osoba, to nije isključeno. Ako je nova osoba, moguće bik ili treba da sačekate na nešto tako stabilno, je li tako? Šta se događa? Pa u vezi čega su novi početci? U vezi nekog obrazca iz prošlosti, znači karta pravde, 5 mačeva, vitez pentakla, znači pravite planove ili se preispitujete šta se za Boga to dešavalo, zašto ja sad ovo jasno vidim, a pre nisam. Očekujte, ako mislite na ljubav, očekujte spajanje sa bikom vrlo uskoro ili sa osobom koja ima energije ili osobine bika. Neko bi rekao da je možda neko ko je u braku, ne bih rekla, nisu jarče i više u toj energiji, da tako srljaju. Zašto? Pa 6 pentakla na to. Znači 3 put meri jednom seci. Da li mi to zapravo treba? Da li ću ja dobiti ono što mi treba? Da, hoćeš dobiti ono što ti treba, 3 pentakla. Kao da se klupko odmotava. Sad, šta je falilo? Upravo ta tačka na i sa početka čitanja koja će vas voditi, ne znam da li će vas dovesti sada, ali voditi ka tome da bude sada znam. Empress i visoka sveštenica. Ne može bolje što se tiče vas i vašeg duha. Sa asem mačeva moguća presecanja ili ljudi s kojima ste presekli da vam naprasno ulaze u život, da naprasno vidite te teške slučajeve, ono što ste ranije možda ulazili. Možda je sve dešavanje povodom toga, kao blicevi, samo da dolaze. Ljudi kao ogledala. To često spominjem sad. To valjda tako radi ovaj Uran, gde god da vam je. I onda 10 pentakla, osjećaj, ujebote. Znači, ja sam se sastavila. To može biti i ako je posao u pitanju sve, ne mora biti samo ljubav. Znači, ja sad znam, ja sad jasno vidim. Ja sad mogu da uberem plodove. Šta god da je ovo. Ili vidi, ja sam sad cijela, na primjer, 10 pentakla, as mača. Sad vidim šta sam izbacila iz života, šta više ne ponavljam, da su to prijateljstva, odnosi bilo kakvi.
sad imamo asa štapova, asa pentakla, boga mi, da je 3, tu je i 4, 3 asa, toranj, asa mačeva, karta snage, kako se meni sviđa ova energija. Karta smrti i novog početka. Sviđa mi se 4 pehara i 10 pehara. Wow! Kako je dobro za vas što vi nešto odbijate, šta god da je to u vašem životu. To je verovatno ono što ste ranije tolerisali, ono što ste ranije primali, znači sad je moguće postavljanje granica. Samo sad čitam ove 3 karte. Ajmo ovako, znači 3 asa su ovde. I 4. je zaboga ovde, 4 asa u čitanju. Svaki level vašeg života počinje da se kreće u drugačijem pravcu. Znači, gde negde menjate sebe, svoje odluke, tako se otvaraju nova vrata. Znači, po pitanju veza, po pitanju jasnoće, po pitanju zabave, avanture, po pitanju posla, jedno drugo vuče. I to je ono, samo tačka na i, takođe još jedna. Toranj, 8 mačeva, očekujte ovih dana, ako se već ne dešava, da vidite druge u vašoj koži, šta se njima događa, da kažete, jebote, sad mogu da savjetujem druge, na primer. Da vidite druge gde pate, da vidite druge sa vašim manama koje ste nekad imali. Tu je karta snage. Znači, jebote, sad vidim u čemu se ja bila, kako sam se ja ponašala. Ovo je vaša priča, šta god da je, i da imate nekog novog i da nemate nikoga, ovo je super čitanje. Moguće da odbijate te neke škorpionske energije koje vas vuku nazad, što bi ja rekla u vaš južni čvor, u onu prošlost koju ste prevazišli. I tu je taj uspeh zapravo. Imate nameru za vezu sa asom pehara. Vrlo lako vam neko sad ulazi u život, ali to nije najbitnija stavka, samo da znate. To često nije najbitnija stavka. Meni je bitnije ono što se dešava u vama, vaše spoznaje, vaše saznanje. Zaboga, duže su mi čitanja. Eto šta mi je doneo Rtanj, na primjer. Sad sam bila na Rtanju, ne na planini, nego u selu Rtanj. Bila sam na onim magnetnim poljima. Šta mi se događa? Prošli put kad sam išla da vidim taj najstariji bor na svetu, desilo se to da sam došla i kanal mi je oživao skroz. Znači, neverovatno. Odjednom ne znam koliko pratilaca, odjednom postala sam viđenija i uskoro počela da živim od toga. Jako brzo. I batalila sve. I baš me je zanimalo šta će meni da donese ovo. Evo šta mi je dano. Jaču intuiciju. Sad vidim. Ajmo viteza pentakla. Paž štapova. Emperor. Hermit. Vitez pehara. Da li da jurim ono što me pali ili ono što mi treba za kuću, to je ona svađa meseca i Venere. A zapravo šta je 7 štapova. Da, to je taj osjećaj. Znači, prepliću se, evo, vitez pentakla, muškarac koji ima plan, pa paž štapova, muškarac koji ne nudi ništa. Pa emperor, dominacija, ja sam glavni, pa onda hermit, nejavljač. Pa onda vitez pehara, sviđam se samo sebi, sviđam se sam sebi, radim sve za svoje dobro. To je ono što sad nikako ne želite. Znači, definitivno. I to je sigurno ta vaša prošlost. Što god vam se dešava, jer vi to sad, tih 7 štapova, to što biste nekom zabranili pristup, ono, što biste nekoga odbili,
Znači, te lekcije sad koristite za dalje veze, za dalje izbor, za možda nešto ako ste u nečemu dobro. Znači, kao da sve vidite sad, sve sabirate sad. Ajmo kartu ljubavnika pokriti. 9 mačeva. Plan o vezi da, ali možda anksioznost, ako depresija, anksioznost, pitate se možda šta je u vama u vezi spajanja, u vezi veza, koji je to opet problem u vama, šta vi treba da rešite. Jao Bože, nemojte zaboraviti da ne morate samo vi rešavati, nego izbjegavajte ljude koji vam aktiviraju te strahove, koji vam aktiviraju tu depresiju, koji vam aktiviraju to da vi nešto morate menjati, kad se pitate da li im je stalo. Znači, moguće čak da ste sami. Ili da ste sa osobom koja vam ovo budi, ili tako nekako sve u svemu, znači to je samo, ovog puta nije u vama. Empres, 7 pehara, znači previše sam prošla, previše sam sad porasla da bih dozvolila sebi loše izbore. Upravo to je to. A na snagu 3 pehara. Vrijeme je da život krene, vrijeme je da se zabavite. Stvarno. Da pustite život da se dešava, izmanifestovat ćete vi tu vezu. Ako već niste. Ali ovo je nešto što je u vama i što je jako važno. Ajmo neki savjet. Znači, neke stvari ste prerasli. Čak i da hoćete nazad, ne možete. Da hoćete da budete stari, ne možete više. Savjet 3 štapa. Napravite plan i držite ga se. Zato što to ono što sam rekla, možete izmanifestovati ljubav, možete izmanifestovati vezu. Ali nije to samo manifestujem, nego sve ovo je preduslov. Ajmo da vidimo još jednu ovu karticu. Koliko mi se čini da gledate dobro šta je iza linije, dobro pogledajte šta je iza priče, da li ljudi oko vas rade ono što pričaju. Znači, gledajte dela, a ne reči. Ja ne volim da čačkam tuđe živote, ono šta su bili pre mene, ali nije loše malo i to pogledati. Ako imate neke te strahove, depresije i to, pa da znate da se odmah otkačite. Možda ima tu materijala dosta. A čak može da bude, ako odbijate previše ljude zbog straha da uđete u nešto, jer mislite da imate problem, da spustite malo gard, da ne gledate vi da se prilagođavate, nego da date šansu nekoj osobi da se ona dokaže. I tu onda da vidite kakva je osoba zapravo, pre nego što ih odbijete. Također može biti i to. Možda vam je to problem ovih dana. Ajde, poželite željarci. Nekog sa početnim slovom D ne možete zaobići. Ili neko ko ima slovo D negde u imenu. A ne znam što ste pomislili, ali knjiga vam ovo poručuje. Ajmo jednu da se nadoveže. Posebna je takva iako sebi nije. Voljela bi da je drugačija, sigurnija u sebe, odlučnija i snažnija. A da jeste, ne bi bila ono što je. Na svoj način posebna, poželjna, predivna. U njoj vidiš ljubav, poštovanje, gracioznost i radost. Vidiš moć i snagu, ali ona to ništa ne vidi. Misli da je slaba, a jaka je. Da je obična, a posebna je. Misli da ne vredi, a najvrednija je. Ovako bih ja upravo opisala ženu Jarca. Eto tako. To je vaše čitanje. Doviđenja.